Halleluja. Blagoslov Boži, braćo i sestre, dragi prijatelji. Mir Boži sa nama i ovo večer. Halleluja. Slava našem Bogu na nebesima. Evo nas kao staršinska grupa i večeras da propovedamo reč Božju i da slavimo, hvalimo našeg Boga koji je na nebesima. Evo sad ću pozvati nekoliko naših prijatelja da slušaju reč Božju, da zajednički slavimo našeg Boga koji je na nebesima. Halleluja, amin. Da uživamo u njegove reči, amin. Da se hrabrimo, snažimo, halleluja, amin. Dobro došli, blagoslov Boži, Bog sa nama i ovo večer, halleluja, amin. Nadam se, dragi prijatelji, da ste zdravo i živo, da ste zdravi i živi, da ste dobri, da imamo Boga sa nama, da smo sa Bogom i da smo Boži svaki dan, halleluja, amin. I da dajemo vreme našem Bogu da bude sa nama, halleluja, amin. Dobro došli, dragi prijatelji, blagoslov Boži, dobro večer svima. Bog sa nama i ovo večer da ga slavimo i hvalimo, halleluja, amin. Eto, tu je Jožo Vrečić, mač Božje, milio starešina, i nadam se da će još drugi ući. Evo, ja pozivam znači sve po redu prijatelje, mislim ono koliko mogu, ono što mogu, znači, i koga mogu, halleluja. Koga ne mogu, šta da radimo, nažalost, to je to. Josip Cvitković, Eftimčo Dimitrovski, blagoslov Boži, dobro došli, dragi moji. Nadam se da ste svi zdravi i živi i da smo raspoloženi za večeras, da slavimo, hvalimo našeg Boga koji je na nebesima, halleluja, amin. I večeras ću, kao što sam posljednji put počeo, da slavimo Boga sa psalmom. Znači, slavit ćemo Boga zajedno, odnosno služit ćemo večernu službu Bogu zajednički. Čitam psalam 112. Hvalite Jehovu, srećan je čovjek koji se Jehove boji, koji istinski uživa u zapovjedima njegovim. Potomci njegovi bit će moćni na zemlji, narasti čestitih bit će blagosloven. Blagostojni bogatstvo u kući su njegovi, pravednost njegova zauvijek ostaje. On se u tami kao svetlost čestitima. Milostiv je, milosrdan i pravedan. Dobar je čovjek koji je milostiv i koji zajem daje. On pravedno obavlja poslove svoje, nikada posrnuti neće. Pravednik ostaje usečen zauvijek. Loših vesti se neće bojati. Srce njegovo postojano uzda se u Jehovu. Srce njegovo nepokolebljivo, neće se on bojati, na kraju će likovati nad protivnica svojim. On velikodušno daje siromašnima, pravednost njegova zauvijek ostaje. Rog će se njegov uzdignuti u slavu. Zli će to gledati i ljudit će se. Škrgutit će zubima i usahnut će. Propast će želja onih što su zli. Halleluja, amin. Dragi moji, ovo je znači bio večerni psalm za večeras. Sa ovim psalmom mi smo služili večeras Bogu. Mi smo proslavili našeg Boga i molimo se sada Bogu koji je na nebesima. Oče naš koji se na nebesima. Veličanstveni, pravedni, pravdavni Bože naš, stvoritelju naš. Hvala ti, slava ti šta si nam dao večeras zdravlje života da možemo uživati u proučavanju tvoje reči. Blagoslovi nas i posveti nas Duhom Svetim sada. Tvoj Duh Sveti u nama. Tvojim Duhom Svetim pozove ljude, pogotovo oni koji ne znaju istinu, da dođu da slušaju večeras ovo propovedanje, da je Isus naša pravda. Halleluja, amin, amin. Slava ti, Oče naš nebeski, amin. Hvala, slava čast Bogu, dragi prijatelji, da i večeras slavimo,
Hvalimo našeg Boga koji je na nebesima, halelujah. Ok, ja se nisam dobro češljao, ali nije strašno, dam se da to nije smetna. Dragi prijatelji, narode Boži, znači, proučavamo i večeras Božju reč koja nosi naslov, znači, Hristos naša pravda. Hristos naša pravda, dragi moji. Evo, ja ću da namestim kameru da se dobro gledaju slike na mom kompjuteru. Ok, nadam se da je sada u redu. Znači, večerašnja tema nosi naslov Hristos naša pravda, halelujah, amin. Hristos naša pravda, dragi moji. Da li ste nekada razmišljali o ovome? Mi svi znamo da Hristova pravda je naša pravda, da Hristova pravda je ta koja nas spašava, da Hristova pravda je ta koja nas posvećuje i da je Hristova pravda ta koja nam daje život večni, halelujah, amin, amin. Ajde da to večeras proučimo, da to večeras razmatrimo dobro i da shvatimo ko veruje u Hristovu pravdu, kako je dobiti i zašto nam je potrebna Hristova pravda, dragi prijatelji, narode Božji. Prijatelji moji, narode Božji, kao što sam na početku rekao i čitao ovaj psalam na slavu čast Bogu, Stole Nežmija Sanović, dobrodošao brate, Sačirović Razar, dobrodošao blagoslov Božji. Znači, proučavamo večeras temu koja nosi naslov Hristos naša pravda. Dragi moji, prijatelji moji, vi znate prema Rimljanima 3. glava od 23 do 24, znači ja skraćujem, neću da sve čitamo, znači ono što nam je najvažnije to uzimam iz Biblije da čitamo. Rimljanima 3. glava od 23 do 24, šta kaže tamo reč Božja? Jer svi sagrešiše i izgubili slavu Božju. Da li je tako, dragi moji? Svi smo sagrešili, svi smo grešnici, svi smo sagrešili, svi smo učili najmanje po jedan greh. Ali, šta kaže dalje Božja reč? I opravdat će se zabadava, znači besplatno. Kako? Blagodaću njegovom. Koja je njegova blagodaš? Otkupom Isusa Hrista, halelujah.